U ovoj fabrici se vodi računa o svemu. O uređenju dvorišta koje će gostima dati prvi upečatljivi utisak. Tu je odmah i bašta u kojoj se uz razne vrste piva traži osveženje u hladu kestena. A drvo kestena je upravo tu da bi ovaj napitak što duže ostao hladan. Degustacija piva obavlja se i u velikim salama, uz veoma dobru, ukusnu i raznovrsnu hranu. Mnogi turisti se zadrže najpre u restoranskom delu da bi se potom pripremili za obilazak pivare. U odeljenju gde se prodaju sve vrste piva ovog proizvođača, u ponudi su i drugi suveniri poput majica, kačketa, privezaka, krigli. Odatle se organizovano ide u obilazak. Najpre bioskop, ali ni on ovde nije običan. Film o proizvodnji piva prikazuje se u 270 stepeni. Posle toga počinje prikazivanje načina proizvodnje piva, od ječma i hmelja. Ukoliko želite, možete probati čaj od ječma, koji se dodavanjem pivskog kvasa pretvara u alkohol. Vidjet ćete kako se prave i buradi u kojima se čuva pivo. A onda, pred vama su sve vrste piva u malim staklenim ambalažama. Štigl pivara je jedan od onih kolektiva koji podržava nekoliko vrsta sportova. A onda krigle iz raznih perioda, zapisi i fotografije iz istorije. Pogled na Salzburg u kojem se sve ovo vekovima negovalo, čuvalo, dešavalo. Kada se završi razgledanje muzejskog dela, na vama je da se odlučite da li ćete se vratiti u restoranski deo gde ćete biti u prilici da birate koju vrstu piva želite da probate, ili ćete u tamošnjoj prodavnici odabrati pivo koje proizvodi Štigl i koje ćete poneti da popijete u društvu svojih dragih prijatelja. Izbor je zaista veliki. Poseban ukus ima Kolumbus, pivo na čijoj etiketi piše 1492. godina, kada je i počela da radi ova pivara.